Hej, budalo, to sam samo ja. Evo neki Mađar, ajde da dodamo Mađare. Lol, Mađari me odbijaju. What the fuck se dešava? Jel vi lajkujete uopšte moj content? Jel vi gledate uopšte moje videe? Odmah da ste ušli na profil, sve lajkovali, stavili u favorite i repostovali ovog trena. A posle toga da ste me zapratili na Instagramu. Bati. يا عرس يا وسخ يا نجس يا منjak. Opet ovu tranđu. Šta hoćeš, koju piču? Alo, što si bezobrazan prema meni. Jako si dosadna, naporna. Slušaj me sad, možda jesam dosadna, ali imam iPhone 15 Pro Max. Tela sam samo da ti uradim, znači da ti operam nešto. Ti si mene izbacio, znači što si bezobrazan. Što si dereš? Što si mi izbacio, što sam ja kriva? Šta sam kriva, Vladice, znači objasni mi. Pričaj u muškom rodu, ipak si muškarčina. Ja muškarčina nisam, ja sam tranđa, znači to mora da ti bude jasno, znači ja sam tranđa. Ima grinder. Moja pička je elastična, okice zatvori, u meni ti uroni, jer moja pička je toksična. Ok, bolest ne bira. Bolest ne bira. Idemo dalje. Hej, budalo, to sam samo ja. Vatra idim. Vatra idim. Idemo dalje. Idemo dalje. Samo zato što si izotopačio svijet. Znači ja nisam za ostu. Nemoj mi, daj, čekaj malo. Evo, pegle, pa peglom. Što je izgonila. Pa peglom, pa sve ovako po licu. Hoš bit peder? Hoš bit peder? On bi nešto, on će se slikat. On će stavit nove slike. U inat vama hejterima ja ću stavit ne jednu fotografiju na zid. Puh. Evo sam ćevap malo napljunuo, ali nije još na kameru, dobre. Kaže, ja ću stavit galerije svojih seksi fotografija, pa napuću uzmem. Dok, pa ga peglam, jeveli ti. Oj, bote pečajz. Pa ovom šnjurom, pridvostručiti. Pa ga načarlahat pod upetu, ne mu naumpalo